Петрович, Жарко, назив екипа е Нашти Малият. Такмичимо се от почетка на сајма Пиротски пегал на Екобасице. Два пута сме били први, два пута други. Састав меса ставljamo 50% јунитјег меса, 40% кози и 10% овчјег меса. То правимо на врело на Старој планини, то е традиционен начин. Продаемо кобасци, има велика потражна за наши кобасци, да се продае далје, да иде, траже цела Србија, тражи и далје чак, али углавном то буде Пирот, Пиротски крај и Пиротски округ, ту се продае највише.